Dobrodošli u predstavljanje. Marko Petrović, pomoćnik glavnog urednika nedeljnika Novosti. Irina Veljković sa nama. Ekstra, nedeljnik ekstra. O, nedeljnika ekstra, šta sam rekao? Novosti. Novosti, ne, ekstra. Čekaj, znači vidimo se. Kad čovjek brzao. Znaš, to. Da, da. Znači vidimo se u sljedećim novinama već od... Za mjesec dana... Ne, to sam ja. Da, mnogo se pričalo o S-300. Da, pa je to i mi. Srbin prodao S-300. Pa naravno, očigledno ne može ništa da prođe bez nekog Srbina koji će da upetlja svoje prste u to. Čovek je radio za Vojnu službu bezbednosti, što nam je potvrđeno i od nekih bivših čelnih ljudi Vojne službe bezbednosti. Suština u tome da, znači, Hrvatska jeste dobila nešto od tog S-300, ali ne sve, što naravno ovi mnogi nisu znali u to vreme. Pa je to bilo razlog za neke postupke koje možda nisu bili zatuđujući. Ali poenta je tome da je čovek koji je radio za Vojnu službu bezbednosti, nabavljao, trgovao oružjem, derivatima, svim i svačim, ima veze sa Bugarskom. Jedan vrlo onako zanimljiv lik, ne živi naravno sada u Srbiji, ali... Mnogi su ljudi bili uključeni u tu priču i uopšte u priču o naoružavanju Hrvatske i pred sam rat i tokom rata od Stipe Mesića pa nadalje. I ovde je zanimljiva priča kako je naša služba pratila sve te tokove, kako je osujetila više pokušaja i naoružavanja i kako je zapravo bilo, koliko je bilo u toku sa svim tim. Pa da, interesantno je da je Čapurin između ostalog i rekao da jednostavno hoće da zavade i da naprave tu atmosferu. Da, može da bude i to, ali već je problem što u samoj Hrvatskoj se vodi sudski postupak već 10 godina u vezi sa neisplaćenim poslom, reći nekih 200 miliona dolara, ako se ja ne veram, znači čovjek koji je bio posrednik u cijeloj priči, jednostavno hoće da zna šta je sa tim parama koje su nekome date, a nije isporučeno ono što je rečeno da će bude isporučeno. Tako da nešto tu sigurno postoji. A evo u drugim novinama, mada ćemo nastaviti sa ekspertom, i u Srpskom telegrafu i Informer, NATO sprema invaziju na Srbe, zločinci planuju iz Zapada, da se Albanci naoružavaju, ali od strane NATO-a. U Srpskom telegrafu upozoravaju da Srbe čeka pakao kao 99. ako se ne prizna, odnosno... Moram da priznam da sam uvijek skeptičan kada se priča o tome kako nas čeka pakao 99. Mislim da jednostavno 2017-18. nije isto što je 99. potpuno su drugačije okolnosti, tako da plašite se da je to malo preterano tako nešto govoriti. Da neko pokušava da naoruža dole neko na Kosovu, u to ne sumnjam, ali iskreno sumnjam da će bilo ko da to tako otvoreno radi. Da li je interesantna izjava ovog... samo da ja pronađem što je rečeno da, između ostalo, budite srećeni što muslimo vode gospodina Muslija, da, plan Albanije vodi do sukoba, znači muslimi Srbije da bude zahvalno što ne tražimo i niš, između ostalog. Pa mislim da je to jedna prilično neodgovorna izjava gospodina Muslija i da zaista ne priliči predsedniku jedne opštine u Srbiji da govori o tako nečemu, o planu o stvaranju Velike Albanije. U svakom slučaju ne doprinosi smirivanju situacije, zapravo samo izaziva neke dodatne tenzije koje, ne znam, Beogradu sigurno ne odgovaraju u ovom trenutku. Da, ne, ono što je jučer rekao premijer, da on nešto slično izjavljuje, visio bi umjesto nekih od zastava u Briselu, za razliku od ovih drugih, i čini se da te njihove izjave, da, nekako ne nailaze na neku snažnu osudu zvaničnog Brisela. Kao da je Evropa nekako zatajila. Pa, mislim da oni sad imaju nekih drugih većih problema svojih, da im nismo toliko u fokusu, ali ne verujem baš da će oni toliko... Daj da onda iskoristimo. Ali ne verujem da će baš oni toliko tolerisati, ne ne bože, nešto što bi treći krenuli u dela da rade, tako da to je... A da možda nema veze i sa Haradinajem koji treba... Moguće da, zato što upravo bi sud u Francuskoj danas sutra trebalo da odlučuje. Već 2 puta je odlagana ta odluka o njegovom eventualnom izručenju, pa to je moguće da to bude neko dizanje tenzije. Da prete, mislim, ono. Da, drugo, na samom Kosovu je li oštra podela između ljudi koji su bliski Haradinaju i ljudi koji su bliski Tačiju. Tako da moguće da tu jedni drugima sad malo smeštaju
Da, ne upravo Carlo Del Ponte u nedeljniku Ekspres kaže Haradina je krvnik. Da, to je... Da je vratimo za glavnog tužioca. Prošlo je njeno, a nažalost ono što je ona radila nije urodilo plodom, s obzirom da je po optužnici koju je ona podigla Haradina oslobođen. Naravno, to je jako bitna stvar, to što su svedoci koji je trebalo svedočiti protiv Haradina misteriozno nestajali. Ili su zastrašivani, ili su ubijani. Tako da to je zapravo bio najveći problem celog tog procesa. Jesu uspjeli da, s obzirom da su ovo delovi iz njenog memoara? Da, ovo su delovi jedne od njenih knjiga u kojima ona priča o tim zločinima i gde zapravo kaže da Haradina i još dvoje, troje ljudi iz te zone Dukađina operativne su zaista bili krvnici, da imaju krvi na svojim rukama. Znači, nije da su samo naređivali, već su i lično sudelovali. Interesantan je ovaj tekst, a tiče se protesta, nešto nam fali. Šta hoće mladi zaista, ima tu ovde zahtjevi studenta, između ostalog ovde stoji ono svojom nesposobnošću, lideri opozicije paradoksalno došli su u najpovoljnu moguću situaciju, gde im se strategija svede na čekanje da se Vučić sam povuče, a interesantno je na samom početku autorski tekst Ivana Cvejića, direktan prenos demokratije, jedan od zahteva smene čelnika Radio televizije. Da, mislim, potpuno je prirodno da se, što se kaže, mladi ljudi, studenti uvek bune, jednostavno mladi uvek traže nešto više i nešto bolje, i ono što jeste što smo tu naveli u tom tekstu, da jednostavno, oni imaju taj problem da nema ko da artikuliše te njihove zahteve u tom nekom političkom smislu, znači nema neke jake političke figure koja bi te njihove zahteve mogla eventualno da sprovede, što je tragedija i srpske opozicije, a s druge strane može da bude problem i za vlast, zato što jednostavno kad je tako pokret, ajde kažemo, širok, ni vlast sama ne zna šta sve može da očekuje, zato što ti zahtevi mogu da se prošire, mogu da se pridruže još neki ljudi, ovo ono, znači nije idealna situacija ni za jedne ni za druge. Tako da vidjet ćemo naša će se to da ispadne. Da, ali upravo to, kad se samo setimo protesta 90. godine i koliko su bili originalniji, upečetljiviji i organizovaniji. I opet je naravno bilo drugo vreme, druge su okolnosti bile, teže se živelo, bili su neki... A između ostalog i ovi na protestu kažu da se teško živi. Da, pa dobro, mislim, svi smo bili studenti koji student dobro živi, koji student lako živi. Da, ali čini mi se da sve manje ima studenta, više ovih srednjoškolaca. Baš sam, pratio sam, jel, to malo, znači, zavisi od dana do dana, nekada ima više studenta, nekada ima više starijih, nekada ima više mlađih. Mislim da ni to nije toliko konstantno. Nije konstantno. Kako god, sinoć, izvanično proglašeni konačni rezultati izbora, Vučić je predsednik. Da. On je, što se kaže, što bi Amerikanci rekli sada, president elect, znači izabrani predsednik, još nije predsednik. Ono što predstoji, što sada, čini mi se, zanima javnost u Srbiji, ko će biti premijer? Pa, mislim da to zna jedna jedina osoba na ovom novom svetu sada. Ako je i on 100%, mislim naravno na gospodina Vučića, jednostavno svi čekaju da on saopšti ko će to da bude. Nekoliko imena se pominje. Izvini, ali interesantno je da je u posljednji par dana kroz razne štampane medije prolazilo, ne znam, Cija Gura Bujevića, Zoranu Mihajloviću Velika Britanija, Rusija, Selakovića, i Dačića, mislim. Ja bih samo volio da znam ko su izbori tih informacija i onda na osnovu toga bismo mogli da znamo i ko pušta te informacije i plašem se da tu sad svako vuče na svoju stranu, odnosno tera vodu na svoju vodenicu, nadajući se da će to da utiče na čoveka koji će da donese tu odluku. A mislim da će ta odluka da bude njegova, na osnovu njegovih rezonovanja i svega toga. Znači, on će biti jedini čovjek koji će o tome odlučiti. Interesantno, na naslovnoj strani večernjih novosti, pomak kada je reč o vladi Srbije da je dozvolila zapošljavanje veće zarade u javnom sektoru, zapošljavanje u zdravstvu. To je prvi korak, s obzirom da znamo da je bilo zamrznuto, da ljudi ne mogu da se zapošljavaju. Šta nam to govori kada je reč o samom radu vlade i uopšte pokazatelju da ipak idemo tim nekim... Pa ja bih prvo rekao da tim potezom se zapravo ispravlja jedan pogrešan potez
kad je presečano i kaže, nema zapošljavanja. Znači, onda smo došli u situaciju da nemamo dovoljno lekara, pre svega specijalista, znači, nema ko drugi, nema ko ljude da leči. Druga stvar, recimo, u školstvu, isto, pošto kao, jel, nema zapošljavanja, imamo primjer, nedavno je bilo za matematičku gimnaziju, da jednostavno ljudi, profesori tu odlaze u penziju i sada da u tu jednu elitnu školu ne mogu da dođu novi profesori koji su po znanju i po stručnosti mnogo bolji, već moraju da se uzimaju ljudi koji su negde prošli tehnološkim viškom zbog toga što njihovi rezultati nisu dobri, dovoljni i ne znam šta, tako da se moglo doći u situaciju da zapravo toj deci u matematičkoj gimnaziji koje su van serijska predaju ljudi koji znaju manje od njih. Tako da to je, ja bih u svakom slučaju pohvalio taj potez da se omogući zapošljavanje ljudi i u zdravstvu, pa trebaju prosveti u neki drugi stvari. Da, ali ranije je bilo zloupotreba. Mislim, složit ćeš se sa mnom da se zapošljavalo, nije se vodila računa upravo to što ti pričaš. Pa čak i u vreme ove zabrane zapošljavanja bilo je vesti da su se ljudi zapošljavali i ovamo i onamo i ne znam šta. I mislim da je to veći problem što se ljudi zapošljavaju preko veze, što se zapošljavaju ljudi koji nisu stručni za to mesto. I onda smo došli do toga da neko sekirom kaže, preseče, sad nema zapošljavanja. Znači nije dobro ni jedno ni drugo. Mora da se nađe, jednostavno da se zna ko može da se zaposli, na koje mesto da se zaposli, šta on može da radi, šta ne može da radi i to je da se uvede red jednostavno u taj sistem. Što se tiče politike, naslovna strana, to je ono što smo ti prokomentarili mesec dana do lokalnih izbora u Hrvatskoj, čišćenje Srba iz biračkog spiska. Hrvati na sve moguće načine hoće da naprave etničko čistu Hrvatsku. Mislim, dobro, oni imaju svoj projekat i oni od tog projekta ne odustaju, koriste svaki mogući način da to i urade. Ovako žele da eliminišu i najmanju mogućnost da im se na lokalnom nivou desi da neko od Srba učestvuje u vlasti i jednostavno, znači, izbrisan si iz spiska, nemate, ne možeš da glasaš. Što se njih tiče, sve je legalno, ali... I ne znam zašto to povezujem sa ovim tekstom iz Ekspresa. Evita Peron skrivala Antu Pavelića. Da, to je jedan veliki serijal koji radimo. Svi znamo da je gomila ljudi, ustaša, emigrirala u Argentinu. Ovde sad dolazimo priču o tome kakva je uloga Evite Peron, supruge predsjednika Juana Perona, kasnije i predsjednik Argentine, koja je, prema našim saznanjima, lično u Rim i Vatikan odnela nekoliko stotina argentinskih pasoša koji su dalje deljeni ustašama koji su napustili Jugoslaviju posle Drugog svjetskog rata. Među njima je bio i, naravno, Ante Pavelić. Ante Pavelić, s obzirom da hoće da ga rehabilituju, vrlo interesantno. Ali ono što obeležilo jučerašnji dan, to je ravali haos na Jelesinskim poljima. To je upravo ono na samom početku kad smo pričali da prosto Evropa ima svojih problema, pa onda nema... Da, mislim, ono, ne prođe nedelja da se ne desi neki teroristički napad. Videli smo pre desetak dana je bilo u Dortmundu pred utakmicu fudbalsku, eksplodirale su bombe blizu autobusa sa fudbalerima Borusije. Jednostavno, mislim da su i ovde islamisti preuzeli odgovornost za te napade. Jednostavno, oni jednostavno sada, za njih je sada svako meta, otprilike, znači to je... Ali interesantno, evo i Holand kaže, predložuje odlaganje izbora, da li to ima veze, mislim, ono, prosto... Mislim, do njihovih izbora predsjednički ima još nekih mesec dana i nešto malo više, šta ćemo ako se, ne znam, odlože izbore, pa ponovo se desi teroristički napad, mislim da to ne vodi baš ničem. Što se tiče Eksprese, imate, kada je reč o kulturi, je li tako, scena? Intervju sa Zijekom Sokolovićem, jako dobar intervju, on je inače ovako vrcav i bez dlake na jeziku. Interesantno je, Vlado, pogledaj što drži u ruci. On je glumac, on je originalan. I, naravno, Breaking, kada je reč, dodatak o kriminalu i crnoj hronici, uhapšen Dželat Resavić, između ostalog to... Da, direktor Resavice koji je uhvaćen sa 30.000 evra, ove koje je primio kao mito. Mislim, ta javna preduzeća su konstantan problem ovde koji nikako da se reši.
ne možemo da nađemo ni direktore dobre, očigledno oko godine. Evo sad je konkurs, javni konkurs. Ponovo, da, to je ponovljeni konkurs. A mi je biti mi generalno za sva javna preduzeća. Sva javna preduzeća, znači to je... Veliko interesovanje da se direktora u javnim preduzećima. Pa zato što su uvek bila na glasu kao... Ne, nemam te ambicije. Uvijek su bila na glasu kao dobar izvor dodatnih prihoda. Da, ili treba dobro voditi. Kako Ekspres stoji sa prodajom? Zadovoljni smo. Zadovoljni smo, uvijek može bolje, ali... Ili imate onako nešto ekskluzivno, a da svaki put imate nešto drugačije? Pa mislim, turimo svaki put imamo neku ekskluzivnu priču. Kažem, evo, znači jedini imamo ovu priču na ovaj način obrađenu za S300. Imamo jako dobar intervju sa Slavoljubom Đukićem, novinarom doajenom, koji je praktično svedok svih dešavanja u poslednjih 70-80 godina. Da, priča o Miloševiću, o Rankoviću, o Krcunu, o Đinđiću, o Miloševiću, o svima. Svugde je bio. Svugde je bio, to su svi ljudi koje je on upoznao, koje je on u nekom trenutku života poznavao, sa nekima bio prijatelj. Svedočenje iz prve ruke. Svedočenje iz prve ruke, jako zanimljivo. Intervju sa Dejanom Radonjićem, selektorom košarkaša Zvezde, koja je, ono, da kažemo, triumfalno završila sezonu sa pobedom u ABA ligi. Nažalost, u Evroligi nisu uspeli da idu do kraja. Ne da su kvalitetni, nego bilo je tu svačega. Bilo je tu svačega, jednostavno, više sreći drugi put, ali su momci zaista odigrali odličnu sezonu. Sledeće godine Final Four u Beogradu, eto. A, naravno, hvala Bogu. Veliko mlad, ajde malo ispriče se oko sporta. Irina, odmori se. Da, da. Novak Đoković nas juče ponovo nervirao. Moram priznam da nisam gledao, vidio sam da je pobedio, ali nisam gledao, moram da priznam. Da, mada je bio nasmijan sve vreme, bio opušten. Pa dobro, on je inače prilično jedna opuštena osoba, prijetna, koliko ja znam. Danas, Gofan, Belgijanac, čini mi se, je protivnik. Da. Već oko 2 sata, možda malo kasnije, zavisno od ostalih mečeva. Dobro, da ono, što se kaže da je Novak u top formi, ne bi trebalo da brinemo, ali sad opet nikad se ne zna šta možda bude. Evo i samo za kraj, mislim, ono, sve novine i jučera odlazak Raše Popova. Da, to je na naslovnim stranama zasluženo svih novina. Prosto moramo da ga spomenemo jer smo odrastali. Najčešći komentar koji sam juče čuo na vest o smrti Raše Popova bilo je došlo vreme da se odraste. Znači, nažalost, ona se nekako sve vreme držao kao da smo deca. Znači, čovjek koji je toliko lepo i zanimljivo znao da priča o svemu i svačemu. Nažalost, poslednje godine i on bio meta nekih neprijatnih stvari. Jednostavno, mislim, čovjek koji je legenda. Nemam drugu reč. Da, brojne generacije odrastale uz njega. Sreća te, ostaće ti video snimci, pa ja se nadam. Nadam se samo da će imati ko da im pušta te snimke, da čuju nešto lepo, pametno, zanimljivo, vanserijsko. Drugačije, mislim, onako, on jednostavno vremešan, nije zaostao za vremenom. Ne, njegov duh je bio... I sad kada to pogledate i da jednostavno koliko je u to vreme odudarao od nekih svojih razmišljenja i načina vlada. Hvala puno. Molim. Marko Petrović, pomoćnik glavnog i odgovornog urednika Nedeljnika Ekspres i Irina Veljković bili su u predstavljanju.